Policija neće da žmuri ni na jedno krivično delo, bez obzira koga je počinio, ali isto tako, nećemo da dopustimo da se u javnost izlazi sa neproverenim informacijama, sa lažima, a da mi ništa ne uradimo po tom pitanju. Želim ovo da podelim sa vama i time ću završiti. Znate, čuli ste onog, kažu neki biznismen, nisam baš najsigurniji čime se on bavi, kako se to zove, Daka Davidović je u pitanju, koji je rekao, onako trudio se da pročita sad to, kako je to rekao i šta je već bilo, da je predsednik Vučić naredio, odnosno njegov atentat ili tako nešto. Odmah da vam kažem, Ministarstvo unutrašnjih poslova je poslalo zahtev da se gospodin Davidović javi u SBPOK i da nam iznese sva svoja saznanja. Ako to ne bude uradio, mi ćemo se učiniti sve što je u pravnoj moći da tražimo njegovo izjašnjenje, jer to što je rekao mora da podeli sa nadležnim organima u našoj zemlji. Ukoliko ne dođe u policijsku stanicu i ukoliko neće da podeli ta saznanja sa nama, onda se plašim da je u pitanju nešto i više. Onda se plašim da je u pitanju njegova zla namera i da je u pitanju još jedna laž koja je plasirana da bi povredila našeg predsednika Aleksandra Vučića. Dakle, Ministarstvo unutrašnjih poslova zvanično traži da mu se obrati i da se izjasni o svim saznanjima koje ima po pitanju toga što je rekao. I odmah da vam kažem, ovu praksu želim da uvedem za sve nas koji smo učesnici u javnom životu. Ako imaš takva saznanja, ako imaš reč takve težine, policija je tvoja adresa, dođi i reci nam. A mi ćemo učiniti apsolutno sve da sve što kažete bude rasvetljeno.